Razgovaramo sa direktorkom ekonomsko-ugostiteljske škole Slobodan Minić u Aranđelovcu, Zoricom Ćiraković. Recite nam kakav je plan upisa u vašu školu za narednu školsku godinu? Pa dobili smo ove godine odobrenje da upišemo 5 odeljenja. To su odeljenja finansijski administrator, poslovni administrator, turistički tehničar, kulinarski tehničar i imamo jedno mešovito odeljenje konobara i poslastičara. Oni su treći stepen i oni su deo projekta dualnog obrazovanja. Upis je 9. i 10. jula. Kakvo interesovanje očekujete ove godine? Ja očekujem veliko interesovanje zato što sam čula da mnoga deca plaču ne znajući da li će imati dovoljno bodova za našu školu. Ja bih želela da ih utešim, da im kažem da ne treba da plaču, da mi liste želja dobijamo tek 8. uveče pred sam upis, da će videti tu gde su i šta su, da ne treba unapred da se brinu i mislim da, s obzirom na interesovanje koje postoji, da ovoj školi pripada bar još jedno odeljenje. Da li tradicionalno postoji na nekom smeru, odnosno obrazovnom profilu, najveće interesovanje i gde je to? Pa za sve naše profile je veliko interesovanje. Ne mogu ni jedan da izdvojim, verujte mi, jer kod naše škole je dobro to što učenici ipak imaju diplomu stručnu, a vrlo lako upisuju fakultete i završavaju ih. To je primjer dobre prakse iz prošlosti. To nije ništa što ja sada izmišljam ili govorim da tako nije. Ono što znamo da interesovanje za upis u ekonomsku školu ne pokazuju samo učenici iz našeg grada, iz Aranđelovca, već dolaze i đaci iz okolnih gradova. Dolaze đaci iz okolnih gradova, to su prvenstveno Topola, Mladenovac i okolina, Rudovci, Lazarevac, Belanovica, a imamo decu iz Ljiga. Evo, prošle godine smo imali jednog dečaka iz Kladova koji je upisao ovde, baš je želao ovu školu da ide, a radit će naravno u Kladovu, u hotelu Aquastar Danube, tako da eto, ja sam vrlo zadovoljna što je naša škola ipak popularna u široj Srbiji, ne samo na ovom prostoru. Kažete da vaši učenici lako upisuju visoke škole i fakultete, to znači da i lako dolaze do posla, ovde imaju obezbeđenu stručnu praksu i sve uslove za nju. Pa mogu vam reći da kad god odem na neku godišnjicu mature, razgovaram sa svojim đacima i vidim da su oni jako zadovoljni, da svi imaju posao, neki su postali preduzetnici, mnogo toga su u ovoj školi naučili da bi otvorili svoje firme, ovde su verovatno razvili taj preduzetnički duh koji su imali u sebi, ali sve se mora učiti. Kako se kaže, niko nije naučen rođen, tako da mislim da ova škola ima perspektivu i da ne treba tako olako odbacivati ekonomske škole, što je danas tendencija. Da podsjetimo kako učenici stiču praksu u vašoj školi, to će biti sigurno korisno za sve one koji se interesuju da je upišu. Učenici u našoj školi imaju praksu zavisno od smera koji pohađaju. Oni imaju praksu u preduzećima, to su pretežno učenici ekonomske struke. Turistički tehničari imaju praksu u turističkim organizacijama i hotelima i često odlaze na studijska putovanja kako bi se naučili šta je posao turističkog vodiča i kakva sve blaga u Srbiji postoje o kojima oni treba da znaju. Zatim kuvari imaju u restoranima i hotelima takođe praksu, poslastičari i konobari isto, s tim što u školi imamo kabinete gde oni jedan deo prakse mogu da rade u zavisnosti od toga kada je praktična nastava zastupljena. Mi se za praktičnu nastavu obično dogovaramo sa preduzećima u kom periodu će biti organizovane, jer onda kada njima najviše treba, naravno mi smo tu da im izađemo u susret. Ove godine imamo jedan zanimljiv projekat za sledeću školsku godinu, a to je projekat Mladi poslastičar. Radi se o projektu koji je osmislila naša firma Dijamant. Zajedno sa Zdravkom Gavrilovićem, koji je naš čuveni poslastičar i promoter, i mi ćemo od njih dobijati 5 meseci sve ono što su njihovi proizvodi koji su neophodni za poslastičarstvo. Krajem septembra će Zdravko Gavrilović sa timom iz Dijamanta doći u školu, održat će jedno predavanje učenicima i master klas. Tada će biti izabrano i 3 učenika koji će kasnije predstavljati našu školu na državnom takmičenju. Mislim da je to jako lep projekat i kako oni kažu i što jeste, kaže, kompanija Dijamant se potrudila da jedan od najslađih zanata ostane u rukama mladih i perspektivnih ljudi. Potpuno se slažem, mi smo i zbog toga uveli ovaj smer, jer
Zamislite, život bez poslastica bio bi gorak. Imate li u školi dovoljno stručnog nastavnog osoblja? Imamo nastavnog osoblja. To su sve stručni ljudi koji imaju adekvatno obrazovanje, završili su fakultete ili peti stepen za nastavnike praktične nastave. Šta je sve od dokumentacije, to da podsjetimo, potrebno za upis? Od dokumentacije je potrebno lekarsko uverenje, svedočanstvo o završenoj osnovnoj školi, potvrda da se učenik nalazi na listi za upis u tu školsku godinu, potvrda od ministarstva koju ćemo mi dobiti kao škola i eto, dobra volja i želja da upišu našu školu. Završena je još jedna školska godina, koliko je ona bila uspešna za učenike vaše škole? Bila je izuzetno uspešna, posebno u Streljaštvu. Bili smo šesti u Republici ili prvi na regionalnom i međuokružnom takmičenju. Naše devojke su uvek dobri strelci, tako da imamo eto podmladak koji do četvrte godine može da napravi i bolje rezultate. A imali smo ove godine i učenika na republičkom takmičenju iz osnove ekonomije, on je takođe osvojio šesto mesto. Smatram da je to dobro, zato što smo mi mala škola. Nije isto kada učenik iz jedne male sredine, gde imate dva odeljenja ekonomske struke samo u godini, ode na takmičenje i kada dođe učenik iz škole gde je 20 odeljenja ekonomske struke, pa tamo je mnogo veća konkurencija. Koliko se ulagalo u školu u protekloj školskoj godini i kakvi su planovi za narednu školsku godinu? Pa za narednu školsku godinu planiramo da formiramo još jedan kabinet za poslastičarstvo i kuvarstvo i eventualno da nabavimo još opreme koje nam je neophodne za kompletnu nastavu. Vidjet ćemo još šta nam se ukaže, tražit ćemo i donatore, ministarstvo, opština ili ko je zainteresovan jednostavno. Evo, kad bi svaka firma poklonila po jedan kompjuter, mi bismo bili srećni.